Ovo me uvek interesovalo. Moram da dođem do odgovora. Šta je ovo? Šta je bilo ovde? Šta je sad? Vidim da unutra ima neke cigle, da je nešto rađeno. Pogledajte na kako je lepo mesto, onoga manastirca tamo vidi. Šta je ovo? Čije je ovo? I ponovo ono moje pitanje. Gledajte kako je prirata. Da li smo to mnogo bogati da možemo ovako da bacamo sve i svašta?